Sećam se jednom uplašene plavokoste devojčice koja je imala jako veliku tremu, a sada gledam kako vladaš ovom scenom i kamerom, poigravaš se i prosto ti negde to ušlo ovako u ovoj krvi i dobro ti to ide. Pa, hvala ti što si to primetio, ali moram da ti kažem da sam se jako uplašila dok sam bila gore, da sam i čak sam i sada imala tremu, ali sam se trudila da se to ne vidi. Ne vidi se, zaista i ovaj dobro umeš da vladaš scenom i medijima. Sada hvala ti, vidim hvala da si to dobro izučila, a ovo su već ovaj ozbiljne stare kuke kad je profesionalci. Profesionalci svakako, znači, da. Svaki gost kad ne igra dobro na bini, držiš ga gore 10 minuta i onda spustiš dole onda i krene. Igra još bolje. E da, čekaj se da ovaj, ajde da nešto kažemo prijateljima pa ću da se vratimo ovaj kasnije da malo porazgovaramo. Olja, da li ti je bilo teško kada ovako imaš ovaj, u emisiji puno nekih informacija koje moraš da kažeš? Meni nije bilo teško, ali znam koliko je bilo teško mojim gostima da to slušaju. Da li to hoćeš da mi kažeš ovaj, da ne, je večeras to? Ne, to si ti rekao, nisam ja rekao. Dobre, znam, ja ono, ljudi došli, reflektori, šminkali se, čeka ih milion nekih obaveza. A kako bi ljudi došli i kako bi mi razgovarali ako to nema neko da plati? Naravno. Je li tako? Naravno. Reci mi, evo, ako se slažeš sa mnom, treba napraviti tako, kako se upali ova televizija, ovi reflektori, ovi studio, ovo sve košta nekih, ne znam, 4-5 hiljada, i onda se uvek kaže štedi se na honorarima za prvo i učesnik, ako hoćeš, pa i za ovaj, autora. Negde u neko normalno vreme su se plaćali ovaj, gosti i prevozi, sve, a sada toga više nema. Mada kažu, počinju da to uvode, pa ćemo vidjeti dok će doći. Kako je tvoje razmišljanje po tom pitanju, Olja? Jesi li imala problema sa svojim honorarima da ih naplatiš i uopšte, da li su ti gosti tražili nekada ovaj... Nikada mi gosti nisu tražili honorare iz čistog razloga što... Znaju kako funkcioniše. Znaju kako to funkcioniše, znaju da je emisija gledana, znaju i da jednostavno ti pevači ne postoje bez tih emisija, jer kao i što sami znaš, dominantne estradne ličnosti na našoj javnoj sceni su pevači. Ovo drugo, glumci i više manje su interesantni voditelji i tako dalje, ali pevači najviše. Tako da, mnoge televizije štede na, ajde da kažem, ljudstvu. Pod ljudstvom podrazumevam scenariste, montažere, voditelje. Misle da time što uštede na tim ljudima će pojačati svoju gledanost, ali oni su se totalno prevarili, jer od tih ljudi njima u stvari zavisi gledanost. Niti od ovog dobrog svetla, niti od ovog dobrog studija, već od dobrog reditelja, dobrog scenografa i u krajnjoj liniji 90% najviše od tebe. Pazi, tako da apelujem da naše televizije malo razmisle. Malo pazi, razmisle sad ovaj, gore su ovako moje kolege već onako balave kad te samo vide, da kažemo žargonski, jel da? Sad kad si ovo rekla, režija te obožava, ima da te slika najlepše moguće. Jel se slažete, režijo? Kamermani! Hvala, stvarno hvala. Evo, vidiš kako vole. Ali ja zaista tako mislim. Da, pa neki ljudi koji prave show, koji dižu rejting i gledanost, ti ljudi zaista treba da budu plaćeni za to. I po meni, skala postoji. Ukoliko tvoja gledanost ide više, tvoji honorar je veći. Ukoliko tvoja gledanost ide dole, imaš neku fiksnu platu i to ti je to. Zavisi sve od tebe i od tog truda. Ja sad, evo, malo sam se zadržao više kod tebe, ali prosto sad si me ovaj, navukla da te pitam. Imala si skandaloznu emisiju, kako i sam naslov kaže. Soljom, da, da, kako ovaj, nosi to ime, ali bila si, kažem, dobra. Da li je razlog tvog prekida rada na televiziji zato što su honorari bili mali ili nisu bili uopšte isplaćeni ili slaba gledanost? Šta je bio razlog? Slabi honorari. Slabi honorari. Iskreno, i znate kako, ja imam 27 godina. Ja sam svesna da ću ja biti možda lepa, atraktivna i poželjna narednih 10 godina. I šta ćemo nakon tih 10 godina? Ja da se trpam po dnevnicima, da vodim neki program gde čovek kada okrene kanal i vidi mene, odmah prebaci, ja to ne želim. Tako da, najrealističnije moguće što je moglo da se desi je da ja osnovim neki svoj biznis i hvala Bogu da mi Bog dao ovo malo mozga da sam to i napravila. Dobro, to ćemo posle kasnije. Dželjane,